Prošlo je 6 godina od monstruoznog zločina u selu Vratarnica kod Zaječara. Vladica Rajković je 9. jula 2016. godine silovao i do smrti pretukao Anđelinu Stefanović, koja je imala 3 godine, za što je osuđen na 40 godina zatvora. Prošlo je 6 godina neopisive tuge i nesnosnog bola, kao i spakla za Anđelininu majku Danijelu. Najteže mi je bilo kad su mi rekli da je mrtva. Sahranili smo je dan kasnije. Posle nje umro mi je brat, majka i otac. Živim sa 2-godišnjim sinom Dušanom. Da mi Anđelina živa danas bi je u školu vodila, ovako nemam koga. Sin mi je još mali. Počinje Danijela Stefanović ispovest. Pre 10 dana bila je na groblju sama. Otišla sam da zapalim sveću svom detetu. Kada sam se vraćala kući iz dvorišta Rajkovića, čula se muzika i slavlje. Rođeni brat ubice mog deteta tog 9. jula pravio je veselje. Baš na godišnjicu smrti moje Anđeline odlučio je da pravi rođendan i krštenje sinu. Htela sam da uđem, da im svašta kažem, ali sam odustala, ništa neće vratiti moje dete. Najteži su joj dani kad izađu u dvorište i čuje dečiju graju. Pomislim da bi se moja Anđa igrala sa njima. Plačem, a suza više nemam. Sanjam je noćima. Baš pred godišnjicu ušao mi je leptir u sobu. Pustila sam ga i zaspala sa njim, kaže Danijela. Kako neutešna majka kaže, najviše je boli kad čuje da je Vladicu posetio otac u zatvoru. Oni ga viđaju i pričaju sa njim, a ja detetu odlazim na groblje. Porodicu ubice moje Anđe viđem na putu. Ne javljaju mi se, niti ja njima. Kad bih videla Vladicu, pitala bih ga samo što mi je ubio ćerku i šta sam mu ja zgrešila da mi oduzme dete. Želela bih da istrune u zatvoru, ali se plašim da će živ iz zatvora izaći, kaže Danijela. Za 6 godina sahranila je 4 najmilijih, a pre 2 godine na svet donela je dečaka po imenu Dušan. Otac deteta ju je ostavio kada je bila trudna. Dušan mi je sve. Ostala sam sama sa njim, kaže Danijela. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.